decisions. Nije dovoljno, ali gledajući druge okolnosti, kad nemate druge mogućnosti, onda se uzme na to što imate. Ne možemo puno virati, kako da kažem. Dok jedni nemaju mogućnost izbora, dotle neki drugi ne samo da biraju, već to, često vrlo dugo, međustranačko pogađanje i cenkanje, građanima plasiraju kao nešto veoma važno za njih. Ko će u koje javno preduzeće ući, ko će voditi koji fond i u kojem će upravnom odboru sedeti, tema je broj 1 u Srbiji posle svakih izbora. Demokratske stranke Srbije i G17+, postigli su dogovor o podeli mesta u upravnim odborima u javnim preduzećima u Srbiji. Posle poslednjeg kruga razgovora, ostalo je da se dogovori o tome ko su kandidati za direktore EPS-a, Železnica i Puteva Srbije. Bez gotovo ikakve kontrole, kroz javna preduzeća prolazi ogroman novac. Ona koriste čak 45% ukupnog kapitala srpske privrede i istovremeno stvaraju više od trećine njenih gubitaka. Od više stotina javnih preduzeća samo jedan mali broj posluje pozitivno. I prva kontrola trošenja budžetskog novca pokazala je da se sredstva iz državne kase nekontrolisano odlivaju u javna preduzeća. Naime, iz izveštaja državnog revizora se vidi da javna preduzeća do danas nisu vratila više milion pozajmice koje su dobijala iz kase napunjene našim novcem. I ne samo to, niko ne zna kako su ta sredstva potrošena. U budžetu za 2009. 40 milijardi dinara bilo je izdvojeno za subvencije u privredi. Čak četvrtina tog iznosa, dakle oko 10 milijardi dinara ili oko 110 miliona evra, otišla je Železnici. Poređenje radi, to je približna cena izgradnje mosta preko beogradske Aditigarnije. Istovremeno, ona je javno preduzeće sa najviše otkrivenih afera zbog kojih međutim do danas niko nije odgovarao. Šta se zapravo krije iza vesti o teškim pregovorima za kontrolu političkih partija nad javnim preduzećima? Kako je za B92 potvrđeno, podeljena su mesta u 30 velikih javnih preduzeća. Dogovor su postigli Vojislav Koštunica, Boris Tadić i Mlađan Dinkić na sastanku koji je održan juče u krugu najužih saradnika. Da li je tačno da su javna preduzeća glavni izvor finansiranja stranaka? Da li iko kontroliše, na primjer, kako, koliko i gde odlazi novac iz Železnica Srbije? Zašto niko nije snosio odgovornost zbog rekordnih gubitaka tog preduzeća? Da li je iko ispitivao navode o nezakonitim poslovima u Železnici? Pa slušajte, ja ne mogu kao ministar da kontrolišem. Novčane tokove ne kontroliše resor. To radi ministarstvo finansija i trezor. Zbog čega Demokratska stranka, koja je bila najglasnija u optužbama na račun Velimira Ilića i njegovog direktora Šarančića, danas, kada je na čelnoj funkciji Železnica, njen čovek o svemu tome ćuti? U naredne dve emisije pokušat ćemo da otkrijemo mehanizme gazdovanja javnim preduzećima, na primjeru Železnica Srbije. Pokušat ćemo da dođemo do odgovora na postavljena pitanja uprkos zidu ćutanja na koji smo naišli u tom preduzeću, čije je poslovodstvo, suprotno zakonu o dostupnosti informacijama, našoj ekipi onemogućilo da dođe u posjed zatražene dokumentacije. Železnica, naročito poslednjih nekoliko godina, ozbiljno posustaje. Prosečna starost većine lokomotiva i vagona je preko 30 godina.
veliki broj njih uopšte i nije u voznom stanju. Naprimer, zbog nedovoljnog broja vozila, železnica je samo u putničkom saobraćaju, umesto da inkasira od prevoza, u prošloj godini otkazala čak 23.000 polazaka. Broj otkazanih polazaka veći je čak 3 puta u odnosu na 2003. godinu, dok se broj prevezenih putnika smanjio. Mamu Zeinu i mama, volje tebe, čestite im novu godinu, duše moje. Cele teritorije, znači naše zemlje i kod nas lokalnih putničkih vozova kojih imamo na relaciji Vršac-Pančevo, 5 pari, nažalost, trenutno ne saobraća ni jedan. Iz tog razloga što nema voza sa stavom. Jedan dizel lokomotiva vuči 1 ili 2 vagona, u kome 10-15 putnika. Dizel lokomotiva troši 250 do 300 litara dizela na 100 km. Koji su to efekti sa takvim brojem putnika? Jedino sa zakašnjenjima situacija je uglavnom stabilna. Prema podacima železnice, u 2008. vozovi su samo u polasku kasnili 9247 sati. Ili, da bi vam bilo jednostavnije, 385 dana. Današnja železnica nije mnogo napredovala u odnosu na onu iz poslednjih decenija 19. veka, kada je osnovana. Mislili ste da je voz Ćira daleka prošlost? Jeste, ali ne u Srbiji. Umesto brzih pruga, u 2008. godini imali smo vozove koji su išli prosečnom brzinom od 43 km na sat. Dakle, ne mnogo brže od, na primjer, jednog prosečnog bicikla. Infrastruktura, pruge su u veoma lošem stanju. Vi vidite koje su sad prosečne brzine. To nikdo u Evropi nema. Da. Putnički voz 40 km, teretni 20 km. Čak ni sve pruge nisu elektrificirane. To na važne pruge, ne govorimo i sporedne pruge i tako dalje. Ko odluči da putuje vozom, mora da bude spreman na neizvesnost. Nikad se ne zna kada ćete krenuti ni kada ćete stići. Jedno je sigurno. Vozit ćete se mnogo duže nego da isti put pređete, na primjer, autobusom. Tako je recimo voz kojim smo tokom snimanja putovali iz Vršca, koga inače zovu Brzi, manje od 100 km do Beograda vozio cela 3 sata. Zbog cena koje su neprimerene za takav nivo usluge, mnogi su vozove zamenili autobusima. Danas je teško, baš tužno pogledati ove vozove prazne, kako da kažem. Ja sam kad sam ja počeo u Kninu, pa je Knin Beograd išlo puni, da kažem, prepuni vozovi. Nisam mogao da prođeš hodnikom, sve je bilo puno. Ove K6, to su ove karte što mi pišemo u vozu, po 2 bloka sam nekad predavao, a to je 200 karata. Izuzetno teška situacija u železnici ne treba da čudi, jer se njom niko nije ozbiljno bavio decenijama. Prevashodni uticaj politike dovodio je na rukovodeća mesta pre svega podobne i ne baš stručne kadrove. To je uvek problem. Jedna garnitura dovodi svoje ljude. Imaju neku obavezu predizbornu i normalno da će da dovede ljude.